Dobroveče i dobrodošli u novi Astro Savet za narednih 7 dana. Družimo se naravno po dobroj staroj navici, a ono što moram na početku da kažem, s obzirom da je mesec avgust i da imamo 4 retro planete. Nisu ni malo naivne, imamo Saturn, imamo Jupiter, imamo Pluton i imamo Uran. Planete koje nam donose nemire, nezadovoljstva, a ono što ja moram da napomenem jeste da će biti velikih preokreta u ovom mesecu i da možemo očekivati velike borbe na globalnom nivou, kao i zemljotrese, možda i poplave, tako da budite spremni na ono što nam dolazi. Od 20. avgusta biće većih problema sa infekcijama, kao i sa virusima, tako da i koronavirus negde može da pravi haos. No, da mi vidimo šta svaki horoskopski znak očekuje u narednih 7 dana. Krećemo sa našim prvim horoskopskim znakom, Ovan. Dragi moji, vi koji ste rođeni u znaku Ovna, ovo je period kada ćete donositi vrlo važne odluke. Vezano za posao, vezano za vaš emotivni život. Vreme je da stavite tačku na neke stvari i da krenete dalje. Dobro ste sagledali situaciju vašeg emotivnog polja, poslovnog polja ili prijateljskog. Zato je negde i pravi trenutak da kažete glasno šta želite, a šta ne želite. Tako vam je i na polju posla. Što se tiče zdravlja, zdravlje je dobro, s tim da vodite malo računa, zglobovi, kosti i kičma, kako ne bi bilo nekih povreda ukoliko se bavite sportom. I naravno, drugi horoskopski znak o kome pričamo jeste bik. Dragi moji, vi koji ste rođeni u znaku bika, neke stvari vam neće možda ići po planu, naročito ako ste planirali da odete na neki kraći ili duži put. Važno je sagledati situaciju, sa kim idete i da li vam okruženje zapravo odgovara. Mnogi od vas koji ste planirali da odete na neka daleka putovanja, nažalost, bit će pomerena ili otkazana. Kada je posao u pitanju, tu ćete napraviti jedan predah i razmisliti zapravo o onome što želite ili ne želite. Kada je zdravlje u pitanju, obratite pažnju na ishranu. Blizanci. Dragi moji, narednih 7 dana je odlično za posao. Ovo je period kada treba da planirate, ovo je period kada treba da razmislite da li ćete menjati posao ili ćete ostati tu gde ste. Ukoliko očekujete posao, otvara vam se polje posla posle 13. avgusta. Naravno, kada je ljubav u pitanju, dozvoljen je flert i ovaj period kada ćete upoznavati nove osobe i naravno gde možete napraviti nove kontakte. Kada je zdravlje u pitanju, obratite pažnju pre svega na hormone i uopšte neki manji hormonski disbalans bi mogao postojati kada ste vi u pitanju. Rak. Dragi moji, vi koji ste rođeni u znaku raka, ovaj period kada i nije vam baš na ruku, obratite pažnju u saobraćaju pre svega, bilo kakav god učesnik da ste, da li ste pešak ili vozač, ali isto tako obratite pažnju u sumrak, zato što je to period kada bi mogle da se dogode neke, da kažemo, neplanirane povrede, bilo da je pad, iščešenje, ligamenti i ostalo. Kada je ljubav u pitanju, neke stare emocije bi se mogle ponovo vratiti i neka osoba iz prošlosti bi mogla zauzeti opet bitnu ulogu u vašem životu. Period za posao je dosta interesantan, ali vodite računa ako potpisujete bilo šta, šta potpisujete, važno je 3 ili 4 puta iščitati. Lav. Dragi moji, ovo je vaš period. Vrlo dobro znate da u periodu kada ste vi rođeni, sunce je dobro pozicionirano, tako da ja očekujem da vi baš u ovom periodu negde isijate i da vam je izuzetno lepo i prijatno. Naravno, kada je ljubav u pitanju, rešili ste se prošlosti i krenuli dalje. Mogućnost neke veze, naravno da je pozitivno i da ide na vašu ruku, naročito posle 25. avgusta. Kada je zdravlje u pitanju, budite bez brige.
device. Dragi moje device, ovaj period kada treba malo da prestanete da budete sitničavi i period kada ne treba baš puno da zakirate za neke stvari, opustite se. Vreme je malo da se i vi opustite. Ne mora sve da bude pakum, cakum, što bi se reklo, ali svakako ovaj period kada ćete razmišljati o nekoj novoj ljubavi. Ukoliko ste sami, odlučan period da upoznate nekoga, odlučan period za flert, a ukoliko ste u vezi braku, neke stvari ćete dovesti na pravu liniju i naravno shvatiti zapravo da li je osoba za vas ili nije. Kada je zdravlje u pitanju, bilo bi dobro obratiti pažnju na želudac. Vagi. Dragi moje vage, ovaj period do 14. avgusta je vama naklonjen. Sledi period harmonije, blagostanja, lepih događaja, veselja, što da ne. Ukoliko ste sami i nemate partnera ili partnerku, bilo bi dobro da odete na pozivnicu koju ste možda dobili ili na neko slavlje, jer upravo tamo možete upoznati nekog vama zanimljivog i interesantnog. Kada je posao u pitanju, otvorit će se neke nove mogućnosti, poslovne naravno, i mogućnosti za bolju zaradu. Po pitanju zdravlja, zdravlje odlično. Škorpije. Ovaj period za vas je malo težak, moram priznati da vam neće baš odgovarati ove četiri retro planete i mnogo ćete obratiti pažnju pre svega na porodicu, na dom i na bliske ljude. Vodite računa da ne povisujete vaš glas i gledajte koliko je moguće da budete korektni u dogovorima, odgovorima, a i u onim konstruktivnim raspravama. Naravno, kada je zdravlje u pitanju, bilo bi dobro da obratite malo pažnju na očni vid ili neka kontrolica, a kada je ljubav u pitanju, nemojte dizati frku i galamu. Jednostavno nije vreme za to. I strelac. Dragi moji, vi koji ste rođeni u ovom znaku, poznati ste po vašoj hiperaktivnosti, po spidu, brzini i naravno šarmu, ali ove četiri retro planete vama idu u korist. I naravno da ćete negdje razmišljati o promjenama, bilo emotivnim, bilo poslovnim. Naravno, imat ćete mogućnost da birate vezano za emocije. Imat ćete i tu šansu da vam se u isto vrijeme pojave dve, tri osobe vrlo zanimljive, a na vama je da izaberete sve ono što bude, ajde kažemo, vaša konačna odluka posle 15. avgusta, bit će ispravno. Što se tiče zdravlja, unosite više minerala i vitamina. Jarac. Dragi moji, vi koji ste rođeni u znaku Jarca, sledi jedan period kada morate malo da povedete računa sa financijama. Naravno, Saturn, Uran i Jupiter vam nisu najbolje pozicionirani u ovom periodu, pa će biti malo problema, više ćete trošiti nego što ćete zaređivati. Moj savjet, gledajte i vodite računa o vašim financijama, jer znamo negdje da je to vaša bolna tačka. Kada je ljubav u pitanju, morate neke stvari dovesti na čistac i morate jednostavno da znate da li ste u vezi ili niste, odnosno kuda plovi vaš bračni život i da li je osoba sa kojom ste zaista ono što želite. Kada je zdravlje u pitanju, može doći do manjih upala nervnog sistema, misleći zapravo naročito na lumbalni deo kičme, pa gledajte malo ili da posetite sportu ili jednostavno da povedete malo računa. Vodolije. Period koji je pred vama je malo turbulentan. Biće oscilacija, biće i mogućnost da neke stvari rešavate iz prvog puta, ali kada je emotivni život, boga mi, morat ćete tu jedno, dva, tri puta onako da potegnete i da razmislite šta vi zapravo želite. Oni koji su u emotivnoj vezi mogu bi doći do nekih manjih, da kažemo, obračuna u smislu komunikacije i jednostavno da ne možete naći zajednički jezik. Kada je zdravlje u pitanju, vodite računa sa reproduktivnim organima.
I naravno, poslednji horoskopski znak, kao i uvek, ostaju nam ribe. Ovo je period kada će ribe, naravno, moći da uživaju. I period kada ćete napokon malo da se opustite, da ostavite sve vaše probleme iza vas, a da se prepustite nekim novim avanturama. Bilo da ste u vezi ili da ste slobodni, ribama predstoje avanture. Bilo da su to avanture koje će zaista završiti nekom vezom ili one prolazne, obratite pažnju zapravo i na ono što vi zapravo sami želite. Ali kada je posao u pitanju, odličan period da napravite neke nove dogovore. Odličan period za prodaju i kupovinu nekretnina ukoliko razmišljate u tom nekom smeru. Ali isto tako kada je zdravlje u pitanju, vi ste na dobroj, da kažemo, lestvici onih koji su zdravi. I prelazimo na aktuelni deo naše emisije. Ove nedelje je zaista bilo aktuelno, udarno i bombastično. Jovana Jeremić i Maja Marinković. Ja moram da kažem da je Jovana neko ko je u jednoj sjajnoj godini, godini jedne numerološke petice, godini kada se i njena karijera i njen emotivni život razvija u smeru kako bi ona to želela. Međutim, u konfliktu sa Majom Marinković mogli smo da vidimo da te strane dve baš ne funkcionišu, odnosno da je došlo do udara dve energije. U ovom slučaju moram da kažem da Jovana ima velike šanse da tokom narednih 7 dana dobije informaciju zapravo koja je stajala iza svih tih pretećih poruka. Ono što ja moram da kažem jeste da je meni prikazano kroz Majin i Jovanin uporedni numerološki kod da se tu krije muškarac koji može biti blizak Maji Marinković, bilo da je to njen neki rođak, otac ili neko ko zaista je u nekom krvnom, da kažemo, srodstvu sa Majom Marinković. Maja ove godine u godini šestice i apsolutno nije čudno što ona javno obelodanila vezu u kojoj je. I ono što ja moram da kažem jeste da Maja neće ostati u toj vezi, da Maja ide jedan jako težak period, to je period Urana gdje će doći do kidanja problema. Čak ćemo moći da čitamo u narednom periodu o tome kako je izbio neki sukob između Maje i njenog partnera PC, ali svakako to ostavljamo negde za oktobar, novembar ove godine. Jovani stoji jedan divan period, stoji joj i emotivna stabilizacija, Jovana izlazi iz jednog mračnijeg, da kažemo, perioda, upravo ovo što smo sad gledali sa Majom Marinković. Naravno, ja stojim iza toga da ćemo se narednih 7 dana baviti zapravo sa čovekom koji je stajao iza Maje Marinković. Opet ponavljam da bi to neko mogao biti krvno srodstvo Maje Marinković. I naravno, onaj deo koji vi volite jeste pitajte Gocu. Moram da kažem, Budva 4 kaže pitajte Gocu da li će Dejan i Aleksandra ući opet u reality. Oni imaju velike šanse da se pojave u zadruzi 6. Ono što moram da napomenem jeste vrlo moguće da ne budu od samog starta uvedeni, već da to bude negde, ajde da kažemo, neki novembar, eventualno decembar mesec. Danica je postavila pitanje da li će se obnoviti veza između Sandre Rešić i Anđela Rankovića. Ono što je meni ovdje prikazano jeste da njih dvoje mogu obnoviti komunikaciju neku kroz jedno 2 do 3 mjeseca. Veza kao veza nije moguća i mislim da ukoliko god da ste pratili moje izjave i ranije vezano za Rešićku i Anđela, ja sam uvijek govorila da od te veze nema ništa, tako da ovdje je samo trebalo ostati jedno prijateljstvo. Ali ovdje postoji mogućnost da njih dvoje obnove jedno drugarstvo, prijateljstvo kroz jedno 2 do 3 mjeseca.
I naravno, kao sve što je lepo, što ima kraj, tako i ova naša emisija, ovo naše druženje, mi se vidimo naredne nedelje od 21 čas republika.rs, vi i ja.